viči drvo da, da ti se javi, ajde. Tako, da, lagano. Kaži, želeo bi da popričaš nešto, šta ti je na duši. Pa kaži ti, hoću i kaži, imam nešto šta mi je na duši da kažem. Glaba, glaba. Jel imaš neku tajnu da odaš? Jutro sustajem, ide muzika. O, ne, ovdje da je ukućeno, da odaš neči stajnu. Ide muzika, ide muzika, ja ustavim, idem da perem zube. Eto, moli drvo, ajde. Izađi s te bare, maj muzika. Zato što je kočio, kunem ti se. Kunem ti se. Nemam više ni čara, pa moram ići da perem. Ni cigara, ni čarape, nemam ništa. Ja sam ti naručio patike 43. A znaš šta sad ispada? Ovo ispada ako neka šprdnja, znaš, ja se šprdam, a stvarno sam poludio. Pa zato ga zovi dok se ne javi. Moje mile, Drvo, javi se, molim. Probaj sa Luka, možda se javi. Ajde, molim te, Drvo. Kaži Luka, javi se. Jednom, evo koliko ima 3 godine. Kaži Luka, javi se. Koga Luka? Samo kaži, možda se javi. Da, Luka, javi se. Opet ja u baru. A ne, ovdje stani, na sredini, vidiš, nije, ovdje nije na sredini. Kaži, kaži Drvo. Luka, javi se, Drvo. Ajde, budi kjer, evo me, tu sam došao, tu sam došao, da. Neću da dođem opet u situaciju da bježim odavde, da, da lupam ograde, da... Kaži da si imao sa Stanijom ovaj duet, možda te se te prepoznati. A da, sa šta te to loži? Možda ukućati na YouTube. Jedan ljub, više. Vi, aj, ni tu sam, ja podržavam te. Znam ja to sve. Da, da, ajde pa viči ga. Drvo, javi se. Drvo! Drvo, javi se čovjeku, jebe mu sunce. Drvo! Au, a te... Ne, ne, možda ja, možda neće zbog mene da se javi. Viči ga, možda će se javiti, ostani jedno 5 minuta, jebo ga ti. Ba, hoće ona nekad kad duže se čeka. Pa tu sam ja, čekam te ispred. Možda neće zbog mene da se javi. Javi se. Viči ga. Da, ograde i da preskačem. Molim te, javi mi se, jer neću moći da izdržim tu. Imam četvrtak, petak, subotu, nedjelju, ponedjeljak bez cigara. Neću moći. Molim te, Drvo, javi mi se ovaj put. Evo. Ajde, Drvo, javi se. Jebem ti ja ovo, vidiš ti ovo, još su mi mokre i čarape sad. Ajde, ispoštuj me, Drvo, molim te. Nisam dobro. Mogu da odradim neki tajni zadatak. Da uradim tu šovu neki. Ne tražim puno. Ja sam došao ovdje i ništa nisam tražio. Ma kakav ja crno Drvo. Mene ne jebe ni 1%. Miki, ne jebe me ni 1% Drvo. Ovaj te zatučo. De? A vidiš, ma zna, ali neće da se javi Drvo. Ma Drvo neće da mi se javi nikako. Ko je ne znam, brate.